Danasna skupština pokazala je da je opozicija bila jako konstruktivna, da je preko 90% govornika bilo iz redova opozicije. Kao što i sami znate, odbornici vladajuće koalicije služe samo kao glasačka mašina i to se i ovoga puta potvrdilo. Jako je malo diskutanata bilo na sve tačke koje su bile danas aktuelne. Takođe, iz ovoga se vidi da je naredna koalicija koju vladajuća većina u Pirotu pravi sa Borisom Tadićem, pošto je u opštinsko veće dobijamo člana koji je iz redova stranke Borisa Tadića. Toliko, imate pitanje? Ja bih samo htio da vas zamolim za komentar povodom informacije da je odbornik Zoran Aleksić malte ne fizički maltretiran i da mu je prećeno da ne prisustvuje današnjoj sednici. Pa mi smo na današnjoj sednici kazali naše mišljenje, u izjavi poslanik Kostić je to takođe kazao, prema tome ne bi imao šta da dodam preko toga, osim da ovakav čin ne služi ničemu i ja bi molio istražne organe da rade svoj posao. Po nama to je onako baš diskutabilno šta se tu dešavalo i šta se dešava. Naravno, sve je to učinjeno i napravljeno tako da se optuže odbornici opozicije.